Da, i opet Beograd, naš Beograd i dobri sadržaj ovog grada. Predstavljamo vam neka lepa izvođenja poznatih ljudi ovog grada kada je u pitanju muzika, ali zapravo to je skopčeno sa jednom pričom vezanom za umetnost, za predstave i za to kako mladi umetnici ovog grada, kako mladi glumci produciraju svoje predstave i bore se upravo da glumački poziv ne bude jedna velika čekaonica. O tome smo pričali u prvom delu emisije za Beograd. Jelica Kovačević sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Hvala ti, Aleksandra. Bolje te našla. Baš mi je krivo što nisam čula prvu priču. Pa pričali smo malo, Nataša Ninković je bila u gostima, pa smo upravo govorili o tome da glumački poziv jeste jedna velika čekaonica i da se na to nekako pripremljeni ste, naviknuti, a sa druge strane ne sme čovek da čeka. Pa naravno da ne sme da se upusti. Mislim, čekajući Godoa je jedno veliko, veliko delo koga svi dobro znamo i treba da nam je na pamet ti konstantno. Kako si se ti odlučila da kreneš sama u producentske vode? To je velika odluka. Pa jeste. Pa jeste, velika odluka. U stvari, ja sam navedena, put me naveo prosto na to. Ja sam jako rano, sa 17 godina, upisala akademiju i mislila sam da će to sve ići tako glatko. Kada sam videla da to baš i ne ide tako kako sam ja mislila da će ići, odlučila sam se da sama krenem u pustolovinu i krenula sam da produciram pozorišne predstave kako bih i igrala uopšte, kako bi se kao glumac iskazala. Sa 27 sam prvu pozorišnu predstavu isproducirala, Vreme žena. Evo sad u 33. je usledila Damski gambit i Klackalica će biti sada u decembru mesecu, tako da eto, polako. Da. U jednoj od predstava igraš sa svojom koleginicom Miljanom Gavrilović i širi auditorijom, hajde da kažemo, vas poznaje iz serije Folk, koja je dosta dobro prihvaćena na području Beograda, verujem i šire. Kako izgleda taj žensko-ženski odnos, saradnja? Žene nisu baš uvijek najzgodnije jedna sa drugima da sarađuju. Pa dobro, evo ja moram da priznam sada da ja inače sam neko ko uvijek pristrasnija muškom polu. Valjda sam i ja neki dečak u dubini duše, pa se lakše slažem sa dečacima. Ali sa koleginicom Miljanom Gavrilović sam se upoznala na snimanju serije Folk. Tu smo ostvarili lepo kontakt i baš mogu da pohvalim negde. Miljanu jako cenim kao radnika i mislim da se tu negde slažemo jer imamo slične ciljeve. Cilj nam je da radimo prosto. To je nešto što, mislim, mene to privuklo kod nje, što je veliki radnik. Da, da, da. Neću da se hvalim kao ja za veliki radnik, ali jednostavno to... Pa dobro, da, to su negde zajedničke spone bila. Tako je, tako je. Sada je u pripremi nova predstava Klackalice, ili tako? Tako je. I sada ćeš imati i muški deo ekipe. Jeste, sad igram s dečacima. Da. Tako da ću moći da se malo opustim. Malo nešto drugačije. Da, malo nešto drugačije. O kakvoj je predstavi reč? Pa evo ovako, igram prvo sa kolegama Milanom Kovačevićem i Nenadom Ukanovićem. To će biti naša autorska predstava što se tiče režije. Svo troje ćemo potpisati režiju. Milan Kovačević je inače režirao i Damski gambit, pošto je Milan, naš kolega glumac, koji je vrlo, vrlo uspešan u režiji. Čak i malo pre si Miloša pomenula, tako da je Đorđevića, tako da i njima je režirao predstave Bajkoholika, ja mislim. Ovo je predstava koja se tiče ovog savremenog vremena i onoga na što su ti naši likovi spremni sve zarad novca, zarad karijere, materijalnog dobra, zarad uspeha, slave. Ja igram jednu monstruoznu ženu za mene, mislim, monstruoznu, koja je spremna na sve. Ona žrtvuje sve članove porodice radi te moći, radi novca, jer za nju su moć, slava, novac, jedino Božije ovaplotenje, očigledno. Tako da ona svog muža Nenada Okanovića u ovoj urnebesnoj komediji. Radimo uglavnom komedije. Što nam je svima neophodno i potrebno. Jeste, tako da iz tog razloga sve kolege, pričamo ako i sa drugim kolegama, u suštini smo svi tu negde za komediju da malo dižemo, da dižemo narod, jer glumac je u službi naroda na... Ne na neki način, nego zaista jeste. Tako da taj glas šaljemo s ove strane, da malo podignemo pozitivnu energiju i da sve te teme smo obradili kroz tu neku urnebesnu komediju, iako su to teške teme. Teme prevare, prevare muža. Ali nekako kad ih sagledaš sa ove humorističke strane, nekako život bude lakši. Jeste, pa mislim, život jeste ono kako ga doživljavaš i kako ga gledaš. Ništa nije toliko tragično, stvarno.
Da. Nekako bi rekle bake da smo živi, zdravi i sve će biti u redu. Tako. Gde Beograđani i ljudi koji borave u našem gradu mogu da pogledaju ove predstave i moći će? Da. U ustanovi kulture Stamenković, to je opština Palilula, tako je. Ovaj, tamo igra i Damski gambit i premijera Klackalice krajem decembra 26. će biti ovaj premijera, tako da ove predstave igraju na toj sceni ovaj, stalno. Što se tiče putovanja, mi smo tu sada i na nekim turnejicama. Evo, 27. Miljana i ja idemo za Ćupriju. 10. smo u kulturnom centru Čukarica, također sa Gambitom. Igramo ovaj za ljude sa Čukarice. Tako da, eto, to su sad, da kažem, te neke aktualne destinacije. Pa sad, eto, polako zakazujemo februar, jer u januaru ćemo malo da slavimo, odmaramo se. To su da dani i kada se puno potroši para na ove druge stvari, pa ljudi možda malo ne odlaze u pozorište, ali ne mora da znači. 18. u sredu ćeš učestvovati u također jednom vrlo interesantnom poduhvatu, hajde da kažemo, i te karaoke su nešto što svi volimo. Sad, ko zna da peva, ko ne zna, uglavnom svi pevaju i svi se veseli i svima je bolje raspoloženje. Hoćeš malo da nas upoznaješ? Hoću, evo ovako u sredu 18. svi ćemo biti na, nadam se da ćeš i ti doći. Nadam se, da. Ovi, na VIP IMO karaokama. Tu će biti dosta mojih kolega. Katarina Gojković, Miljana Gavrilović ponovo, Iskra Brajović, Nena Dokanović, Ivan Tomić, Maca. Biće dosta tvojih kolega. Dosta tvojih kolega i u žiriju. Dušica Jakovljević, tako je. Ona će se isto takmičiti s ove strane. U žiriju će biti, mislim, Tanja Vojtjehovska, Nada Macura, nisam mogla sve ljude da... Inspektor Blaža, Boris Režak, tako je. Pa dobro, oni će nas... Pa bit će zanimljivo. Mislim će biti dobri okršaj, ja sad malo šalim. Pa moram. Koja je omiljena pesma? Pa znaš šta, ja se baš danas čula, pitali su me šta ću. Ja sam nešto, da li da sad kažem ili da to bude neko iznenađenje, ja bi mušku neku pesmu. Znači, okreni obrni tu sluku muškaraca i nekako je lakše za njima. Ja bi od pušenja Guzonjin sin, eto, to mi je nešto, to bih voljela malo da... Malo tvrđeg zvuka, jeste. Hvala ti puno, Jelice, na izdvojenom vremenu. Puno sreće u daljim glumačkim poduhvatima, producentskim također. Hvala, Aleksandra. I eto, dakle, pozivamo sve Beograđane da se raspitaju gde se predstave, kada se predstave igraju. Ustanova kulture Palilula, braća Stamenković. Jeste, tako je. Hvala ti, Aleksandra.